Zdravo, moje ime je Svetlana. Današnji video posvećujemo pismenom sabiranju brojeva sa prelaskom preko desetice. Pismeno sabiranje sa prelaskom preko desetice uči se već od drugog razreda. Ovde imamo više primera sa dvocifrenim, trocifrenim, četvorocifrenim i višecifrenim brojevima. Oni su dati u različitim kombinacijama kako bi postupak koji ovde pokažemo mogli da primenimo u skoro pa svakom razredu osnovne škole. Krenut ćemo od najjednostavnijeg primera. 56 plus 8. 6 plus 8 je 14. Uvek jedinicu zapisujemo, a deseticu pamtimo. Nju naravno možemo i zapisati kako ne bismo zaboravili da je dodamo. 5 plus ništa je 5 i ova 1, 6. 7 i 5 su 12, 2 pišem, 1 pamtim. 2 plus 3 su 5 i ova 1, 6. Ovaj primer se uči u trećem razredu. 6 i 7 su 13. Dakle, jedinice pišemo, desetice pamtimo. 1 plus 0 su 1, plus 5 su 6. I 4 stotine i 1 stotina, 5 stotina. 3 i 5 su 8. Ovde nemamo prelaz, ali zato imamo ovde kod desetica. 9 i 9 su 18, 8 piše, 1 pamtim, 8 i ništa su 8 i ovo 1, 9. Ovde imamo nešto složenije primere, oni se uče u četvrtom razredu. Pa hajde da primenimo isti postupak. 7 i 4, 11. 1 pišem, 1 pamtim. 5 i 2 su 7 i 1, 8. 4 i 6 su 10, dakle 0 pišem, 1 pamtim. 1 i ništa su 1 i ova 1, 2. Kao što sam rekla i u onom videu posvećenom oduzimanju, jako je važno da pravilno potpisujemo cifre. Ako mesna vrednost cifara nije dobro napisana, onda ni rezultat računanja neće biti tačan. Idemo dalje. 9 i 6 su 15. 5 pišem, 1 pamtim. 6 i 3, 9 i 1, 10. 0 pišem, 1 pamtim. 5 i 6, 11 i 1, 12, dakle 2 pišem, 1 pamtim, 5 i 4, 9 i 1, 10, 3 i 7, 10 i 1, 11. I ovde naravno pazimo kako potpisujemo. I posljednji primer, 2 i 8 su 10, 0 pišem, 1 pamtim, 3 i 6 su 9, i ovaj 1, 10. 0 pišem, 1 pamtim. Kao što vidimo ovde, kod drugog sabirka nemamo više cifara. 4 i 1 su 5, pošto ovde nemamo ni jednu cifru, dakle, rezultat je 5. Međutim, đaci ovde ponekad se zbune pa ne znaju šta da rade, kada vide da nemaju sa čime da saberu, oni ostave to prazno. Ali, skrećem pažnju, da, bez obzira što ovde nemamo cifre, moramo da uradimo sledeće. 5 i ništa su 5, 6 i ništa su 6 i 1 i ništa su 1. Nadam se da je ovaj video bio od koristi. Planirala sam i da vam zadam nešto što ćete vežbati za domaći zadatak. Primera za vežbanje kako bi ovaj postupak koji smo prikazali u videu savladali do kraja. Sada je trenutak da zaustavite video i da prepišete primere na papir ili u svoju svesku. Kada primere rešite, pritisnete play i pogledate rešenja. Počnite.
Evo ih i rešenja naših primera. Nadam se da ste uspeli sve primere da uradite tačno. Ako niste, ne odustajte, vežbajte i uspeh će sigurno doći. Srdačan pozdrav od učiteljice Svetlane.